Ne smijem ja reći. A morate odrezati to. S koje je zabio jedini pogodak u finalu Eura? Portugalac, ona špica. Je, Eder. Produžec. Čekaj, je li Eder ili je... Ne znam, onaj mladi, tamno puti. Eder, uli iz Lila. Ne znam mu ime. Ja bi rekao Eder. Ko prati Bundesligu? Turi Kramarić ne prati ko igra tamo. Da, sam ti, on će to rezat sve, pusti ih tamo. Ja sam bio 2012. tamo, ko igra će ga se sjeti? Pa tiš. A nisam, ja bio. Perija svoje sa Dortmundom. Kad je došao iz Intera je bio ovdje. Čekaj, i o svoje. Da, razmišljam. Ivan Perišić. Sigurno. Ja mislim da. Pa Perija je Hrvat, jete. O Bože, tip. Ja isam sigurno je osvojio. A je, ajde Perišić, ajde. Lajmo, lajmo! Ja sam umirovio od nogometa, ja sam umirovio od reprezentacije. Baš umirovio. Petit? Ne, ja mislim da je... Ja mislim da je... Jeli Matuidi, ja mislim. Konačan. Ne znam što je. Matuidi. Ako nije sad to točan, ti si nas požurio. Ko? To je ovaj, čelav je, ne? Pa dobro, bez kose. Ja, pa znao bi Perija sam sebe. Kusa Periju, dragi. On bio pomoćni u ovome. Ne, bio je u Bayernu u drugoj ekipi. Sad... Ne može biti. Marko, daj, ostavi taj mobitel malo na miru. Pa ne moraš tamo čačkat. Nervozu mi stvaraš, ne mogu se skoncentrirat. Druga ekipa, je, Bayern. Sam dvije godine bude drugo, drugo muče. Prijatelju moj. Ne, još ćemo malo, pa nek čekaj drugi, pa večerali su, pa dragi, pa di se žurimo. Ja ne znam, nek Bayern ili Barcelona mi je nek. Pa mi smo vam najjači par ovdje, 100%. Bayern. Ja bih rekao taj klub, sad ti vidi. Koji? Bayern. Konačan odgovor. Joško. Jole. Gvardiol. Reci ti konačan. Gvardiol konačan. Da ne bi ja se falio ili pogodio. Ko je tu najmlađi? Pa on je sad zabio gol na... Ajde, Jole, ajde. Ovo je sad? Da. Broj, aj. Kova, Čaleta, Orša. Kova, Perija. A moramo i četiri nagurati. Orša je nas igra. I Duje. Duje, to je četiri. Ja. Tri. Ti četiri. A dalje? Mislim da je to. Ja mislim da je četiri, ali čekaj. Ja moram razmišljati ovdje, nemojte me razmišljavati. Gdje je četiri sam? Sam. Čelo vremena, su došli, bili smo aj kova na početku sezone, njih dvoje, četiri. Kog imamo, brate, još? Pa mi za nemamo nikoga. A dragi, bio bi Repci da ga ima, aj, četiri. Da nije, da je slučaj. A, konačno. Portugal je prvi osvojio. Dobro. Portugal je, Francuska je.
Italijani su svojili Euro i možda su i ovo svojili moje Livakoviću. Italija. Italija nije. C. C. C je to koračan odgovor. Sudan je uvijek tu bio visoko, zabio je puno golova, ali ne znam da li je bio ikad. Sudan je. Mislim da Fatoš... Nisam siguran da Fatoš, je. Fatoš, ja možda je bio kad sam ja bio. Ja mislim da je on bio, da je bio ona... Da je bio ona krš sezona, da je bio 12-13 golova. Zato je nekako najlakše reći Fatoš. To je trik pitanja od ovoga packa. Enrique, znam da je jednu sezonu zabio... A to ti trijaš na drage. Ja ne pratim ovo. Tu i tamo. Reci, peci, pec. Nemoj udara po lopti, viš da su vikali na mene. Zašto je označio sad taj točan odgovor? Neko gleda Sudanija, je pogledao. Je pogledao Sudanija. A, mislim, na prvu bi rekao Fatos, ali... A zabio je on tamo u godinu kad sam bio. On je pogledao Sudaniju. Snimaš sve, a? Dobro, dobro. Henriquez je onaj jedne godine zabio 100 golova. Henriquez je jednu sezonu zabio dosta, ali Henriquez. Bećira, mislim da je jednu isto baš što se rekao kao što zove. Henriquez. B, C je konačan odgovor. Ajmo, idemo. Znam da se Sule ima novi stadion, ali... Je znaš? Da ima novi stadion. Dobro. Piše da je kultno. Rekao bi Zaragoza. Pusti ovo meni. C, konačno. C konačno? Da. Ma znao sam. Nisam rekao konačni, ja još nisam razmišljao. To je bijeljetski. Oda je točan, dobro, ajmo da je. Haha, to ajmo. Brze tako napada, vidiš, kad napadamo, to je to. B. Stani, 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 stani. B, zelenikad, zelenikad. 100%. Stani. Damir! Pa, Zek je bio u Loksi. Broz isto. Broz, ja mislim da u Interu bio, već tada. Gdje je bio Broz tada? Broz je bio u Interu već. Broz? Pa ne znam kad je otišao u Inter. Broz je došao 2015. u prvi mjesec. U Inter. Ja sam igrao protiv Broza Zagreba, ja mislim da je Brozović. Gdje je Samir bio? Samir je bio... Samir je išao već tad. Gdje je išao? U Malagu? Getafe. Getafe. Broz je došao 2015. u prvi mjesec, ja sam došao 2015. u 8. Ovo je trik pitanja, znaš. Mislim da je Zelenika... Nije Zelenika, Zelenika je bio ono i na posudbi. Za Lokomotivu. A, konačno. Mislim da ja. A je stoper Bubnjić, Igor Bubnjić. Mato Jajalo. Bubnjić i Jajalo. Asti srt, Bubnjić i Jajalo. Dragi, kad je ova igra, Isuse? Oleg je smora, vidi šta je neko. Ajme, meni znam ja. Ovo ti moraš znat. Pa ja znam, ne znam nikog osim Čire Dalića. Ajme, meni. Onaj si...
A sjedi, normalno da je sjedi kad bio stari. Da, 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 da. I možda samo slovo jedno. Dobro, znam, čekaj. Znam ko je, ajme meni. Ko je umirovljen, Fergu? Pa možda je, evo, nosi ne. Ne vjerujem da je Fergus. Da, treba bi bar, bar Joker, jedan, 15 pitanja. Ima Joker, neki. Zovi. Pola, pola. Prvo slovo. Ima da vidimo pozadinu malo. Ma nije ovo francuskoj, nije. Ovo je. Ma je, Francus je 100%. Sopta šapći vamo, šta i vi šapćeš? Ma. Još sad bi ja glupost neku rekao, ali ovi će snimiti, moj da šuti. Čekaj, zato imamo vremena, brate, ovi zadržavali po pola sata, mi završili quiz cijeli u 3 minute. Tri cijeli quiz smo završili u 3 minute, imamo još dva pitanja za ovoga. Jean... Je li Ray Dominique? Nije Domenech. Domenech. A je buba još. A na njega sam mislio? Nije. Pa di da znam, dragi, ja bih rekao Mile Petković. Znam, sam usjeti prezime. Pero Krpan, aj. A neko ko velike obrve ima još. To mi je jedina asocijacija. Ja ne znam. Mile Petković. Je li Ljub Heiknes onaj, kako zove? Malo mi baca možda. A se zlika, dragi moj stari bio. Ajmo da nek bude onaj. Ali mislim da je ovaj Francus, ali zaborim, ne mogu siti. Ljub, aj. Reci Fergus, rekao kaj. A misli. Je li ovo Japan? Nije. Kako se ona je protiv Belgije? To u Rusiji. Što je ono tamo? Je li ono more ili? Mora tamo, šta je ovo? Jer piše i šta je na onom stadionu. Možemo doći bliže, ajde doći samo, vidi, o. Čirnije. Daj tamo sjeti iz Brazila. Ma nije to Brazil, nije to Brazil. Nigdje? Ma nije, to je naš novo. A ne piše ništa, ne piše. Čirni, dragi. Tablica na autima, majke. Stani, ovo je iza šta je more, a? Miholjac. Šta ti je ovo pari, ko Brazil ili ko Japan? Više Brazil, a? Stuttgart, Berlin. Je li ti pari Brazil, nije? Nisam siguran, da budem iskren. To je novo. To je novi stadion, brate. Ajmo više iza. Vidim onog mosta tamo, nisam ga radili ovi. Gdje? Ovi su Japanci, 100%. Ti je most? A tamo lijevo, na moru, gdje će biti. Aha. Ja sam skupio sličice dvije drugog prvenstva, sve stadione sam skupio. Nije ovo dvije druge. Falilo Iraca, samo manje su i napravili bili. A ne vjerujem, vidi vamo livo, ne mogu Japance ostaviti ovako livo, si ljudi bog sad. A možda je to izgradnje bilo? Nije. A onda ti evo ćemo Dohu reći. Pa red Dohaj, Dohaj. Aj nek bude... Brazil. Recif. Fabrici. Romano. Pa što dvoje? Fabrici o Roma. Ajde. Pa ne znam ja ko je A bok. Vicente. Ne znam, aj bubrije, šta je... Čekaj, onaj za pobjedu, viš da se komešaju tu. Ajde, daj, vrati mi pitanje da ja pročitam. Del Bosque. Paš konačan. Konačan. Tristan gotov.
Bruno, pomozi. Ko je m***? Za 50 eura. Može. Ne znam, aj, gotovo je.